Evo, šetam gradom i topim se. Kako podnosite vrućine ovih dana? Grozno, nikako. Planiram da odem na 25. maj, već par dana, nikako da se organizujem. Ali verovatno nekim popodnevnim časovima, jer ono, preko... Bio sam do duše na Čamcu, jedan dan na Dunavu, izgoreo sam skroz ono, preko dana, tako da izbegavam bilo kakve akcije preko dana. Bio sam klimatizovan, što se kaže, do pre 5 minuta, pa još nemam taj osjećaj, ali vidjet ćemo u toku dana. Hladna voda, tuširanje, bazena, da tako našto od prilike ništa roga. Uključen klima uređaj je konstantno i ne izlazim napolje sad u ovim kritičnim satima.